Šta sam hteo? Hteo sam da pošaljem, stigli su mi neki zanimljivi klipovi, pa ćemo sada to i da pogledamo vrlo brzo. Dakle, vi ste naši reporteri, mnogo vam hvala na tome. Samo ćemo da se vratimo i da vidimo, pošto smo prekinuli zbog Filipa, da li ima još nešto zanimljivo kada je u pitanju, kad su u pitanju ovi... Rođendani. Rođendani danas, da. E, kako nema čovjek. Posle Lidije Vukičić. Znaš što je dobro pitanje? Buraz, šta sve Lidija Vukičić možda sakri u frizurima? Da. Ti kapiraš? Gledaj. Ti kapiraš? Znači, ono je ko Marč, brate. Znaš Marč, ono? Da. Znaš što ona može da prenosi? Gledaj. Pogledaj Zurku, brate. Vidi ovo. Pogledaj ovo. Znači, to je taj volumen na kome... I ko je šta može? Razumeš? Ne mislim da njoj neko da se usudi, njoj neko reći, gospođo, šta ima tu kose, ono, sam pogledala s tim pogledom, šta se... Misliš u bežanijskoj kose? Dobro, da vidimo dalje. Re Allen, američki košarkaš, koga interesuje to, znači nekomu je srećan rođendan. Enrique Peña nije to. Znači, Enrique Peña nije to. Nije to. Nije to. Nije to. Jel ovo Enrique Peña? Nije to. Nije to. Nije to. Ne, nije to. Dobro. Gisela Bündchen, kako se kaže? Bündchen, ona ima neki kran, lepotica. Bündchen. Kao to, znači, neki kažu da je ona najljepša žena na svetu. Stvarno? Pa evo, šta znam. Pa meni se ne sviđa. Jel imamo ovo, ako hoćete, ako vi nemate fotke, prebacite nas. Ajde da upalimo. Ma, katastrofa, bre. Njemica, jel? Kažu, brate, da je ona najljepša. Ma, mislim, slatka je, mislim, u stvari, pa jest. Šta misliš? Lepoticu. Dobro je, pa vidim. Viktor i Nanđe, ova. A, dobro je. To je merilo lepotu. Na onoj fotki ne, ali na ovoj dobro. Da. Kažu, evo, dobijam te, znači, ti Google neki, šta hoćeš, bre? Pusti me, ženo, bre, čoč. Priča mi ovo, kaže, vratila se na pistu 3 meseca posle porođaja. Stvarno? Te žene su spremne na sve, druži. To su đavolja posla. Gde možeš ti posle porođaja 3 meseca da odeš negde? Ne može, alo, dete ne može da se pomeri 3 meseca posle porođaja. A majka ode i kao bude na manekin. Tako ću ja. Hoćeš. Hoćeš. Da radim trbušnjake, čim budem rodila. Tako je, to je pametna stvar. Čim budem rodila, trbušnjaci u sali. Tako je, bravo, to je profi prič. Dobro, i još jedna zanimljiva stvar, vidio sam ovdje samo moment, daćete mi sekund. Na današnji dan, braćo i bratanice, rođena je Nataša Kojić. Da li znaš ko je Nataša Kojić? Da li znaš ko je Nataša Kojić? Jebina čerka. Bravo. Nataša Kojić, Taša. Pre ne znam koliko godina Nataša Kojić-Taša otišla je u pohod na američko muzičko tržište. I nije se vratila još jer pohod traje. Nataša, sada ćemo Kojić čuti njenu jednu pesmu, izvinite svi. Skušiš ne pokazati, kako je zna. Znači ima fata, čekaj, učestvovala je u realitiju kako da upecaš milionera i nije uspela da upeca milionera. Iva, kako ti nisi otišla u taj realitiju? Ja? Da. A ja ne tražim milionera. Hoćemo, Nataša Kojić, Taša, fatalna i plava. Ajde. Fatalna i plava, to je za mene. Da, fatalna i plava, evo ga i ovaj lik što misli da je Peja. Ovo je na Pinku bilo nešto, neka grand parada. Pogledaj lika, što ne znam ko je ovo. Vi ga ovaj Peja za malo. Pogledaj, majte. Žemolica. Napravila neka sredinom oktobra meseca na prvom MB Grand festivalu. Fotka. Vredno radila, smišljala, komponovala i napokon napravila svoj novi CD. Ajde prvo da je pozdravimo jednim velikim aplauzom. Nataša Kojić, Taša! Hvala. Evo, pesma kreće. Ovo je live show. Iva, probaj da skidaš koreografiju. Ozmijem. Oblaka meta, kraj tebe šeta, imaš li metka za nju. Krpice iste, kosmodne piste, na meni blistaju. Kada prođem, kažu uuu. Ne vidimo do ekrana. Fatalna. Fatalna i plava, za tebe sam prava. Vrati, ne vidim. Daj svima sve!
stavim jedan alcar, mnogo mi bio ovo u oči. Sunce. Bravo, bravo. Tako je. Odlično to radiš. Bravo, bravo. Evo, 9 kamermana u prostoriji sa 2 kamere, ide gas. Hvala stvarno, Nataša Kojić. Tašica, dosta jaka priča. Majke moja, čekaj, stigla je baš neka poruka upravo za nju. Neko je poslao. Borazirče, nije Nataša Kojić Taša, već Tašana Kojić Keba. Okej, brate. Šta si ti? Aha, e, molim vas. Evo na koga liči Petrarka. Malo pre smo ga gledali, ja sam rekao baka ili neki astronaut, ali ne. Neko je poslao fotku. Ja, pa isti, Đani. Pogledaj ga, života ti Petrarka. Đani Petrarka. Znači, ovo je najjače, kunam ti se. E, top, života mi. Bravo, hvala. Bravo. Ste, može se siga. Da. Nataša Kojić Tašana, današnji dan, ispoštovali smo je maksimalno. Gde je ona i šta radi? Ja bih voleo nju makar preko Vimera da uključim u emisiju. A što ne bih pustio ovo tu što je bilo sa dječakom što sam ja bila pustila? Poslala. Ko je s dječakom? Vrati se tu gdje sam ti ja poslala. Neću. Molim te. Neću, čekaj da vidim nešto. Znači, znaš kako je dobro? Dobro. Na današnji dan, Iva, ti nisi bila oduševljena, ali umro je jedan čovjek. Ma daj, nemoj da me zajebaš. Stvarno? Šta mu bi? Otrovali su ga. Stavio se u struju, ne. Stavio se u struju. Da. Znaš ko je, Iva? Bruce Lee. Bruce Lee! Čekaj da vidimo. Znači, kako je umro Bruce Lee, molim. Ovo je ozbiljan trenutak. Ovo je ozbiljan trenutak. Pa što mi premotao ovo uvijek? Pala se. Ajmo. Kultno. Priča se da ga ubila neka mafija sad. Šta je tu istina? Ne zna se. Gospodine, pravimo reportažu o Bruce Lee-u. Da li znate ko je bio Bruce Lee? Bruce Lee? Strašan čovjek. Da li znate kako je Bruce Lee umro? E, to ne znam. A kada je umro? Proleće ili... 70 neke godine, valjda. Da. Ne znam koje vreme. Ne. Znao sam. On je poginuo davno. Na primjer kad su se u borbu tepali tako je poginuo. Bilo mi sam pratio njegove stavno. Gledao sam stavno i sad malo razumijem od njega nešto. Dobar dan. Dobar dan. Recite nam, ko je bio Bruce Lee? Počelo da secka. Pa ne znam, imao prvi deo Bruce Lee. Vi ste gledali onaj film Kuj ko ja, drugi deo? Da. I kažete mi, fabula i radnja filma vas podsjeća na jedan... Mnogo dobro, mnogo. Mi to obožavam, ja to većinom to gledam. Da. Bruce Lee gledam. A da li znate kako je Bruce Lee umro? Kažu da je žena ga otruvala tamo sa nešto tamo, tako pričaju. Znači, dobar je bio Delija. Mi uvijek puštamo to i slušamo i sve. Kako je on umro? Pa pričalo se... Da, u vezi lekovi, pio neke lekovi i tako. A možda i zbog toga aspirina koji je popio u stanu svoje ljubavnice, posle toga se nije probudio. Pa on je umro 83. tako došao, 83. godine. Bravo! Ovo traje 7 minuta, nećemo gledati ceo klip, ali tačan je odgovor ovo. Ja bih više volio da je ovo stavio se u struju, ali nije, žena ga je otruvala. Stvarno ga je otruvala? Otruvala ga je žena. Kažu da ga je bolela glava. Dobro. I da mu je ona dala neki lek, posle kog se on nije probudio sad. Me zezaš. Znači, baš jak lek. Znaš ono, jel te radi, matori, i previše. Što se tijela kad ubija? Ubija kako radi. Vidiš ti kako ja i ti, nema, to je ti... Bukvalno je to on rekao. Ne, nego ja i ti smo rekli ubija kako radi u isto vrijeme. Da, misliš to? Aha. Ne, ali ti... Slušaj, ovo, što ti kažem? Aj, moraš na traku. To je jedan udarac koji nije mogao da predvidi i eskivira. Što bi rekao ovaj Tadija iz 7,5, čekaj, izdefinisao. Šta ti je žena, vidiš ti? Evo ga broj telefona za uključenja. Šta su, daj ove, znači možemo, čitamo naslove malo. Ajde. Da obiđemo i redportal.rs, 8:30, nevjerovatno, vreme leti kad se ništa ne radi. I sedi u ovome, dobro je, danas sam već sat vremena izbjegao da vežbam i treniram.
Ali, sada možemo, ako želiš uz naslove, ja mogu malo da šetam, da se aktiviram ponovo. Vi budite naš reporteri, šaljite nam na Viber i dalje ove raznorazne stvari, klipove, fotke i to sve što mislite da bi bilo zanimljivo da pogledamo. Na današnji dan umrla jedna velika legenda, Bruce Lee, bez sve šale, čovek, znači, prosto nevjerovatno. Vidio sam jedan klip, neka riba, brate, njegova kao naslednica. Mislim, naslednica. Deću. Ovaj... Oj, hodaš je sve s tebe. Šta se dešava? Devojka, kao ima najbrži udarac na svetu, znaš. Dobro. I brate, i ovaj, ono, išao je klip i onda i usporeni snimak i sve ostalo. Ti si to kinula opet. Evo, ajmo na redportal.rs, malo čitamo naslove. Da vidimo šta se to dešava, kakva je situacija, da se informišemo. Ivka, si spremna? Jesam. Ajde. Ajde. Video si, Iva, pre... Pre 594 godine preminuo je despot Stefan Lazarević. Tako je. Dobro. Despot Stefan je Beograd, svoj prestoni grad, posvetio Bogorodici. A to meni? Piše, ne. Da, po tebi. Ovaj, da. Despot Stefan Lazarević, rođen 1377. godine u Kruševcu, Bože, dragi. Znači, da despot Stefan zna da je biza Don Kruševca sad tamo i da je on glavna faca u Kruševcu, u grobu bi se okrenuo. Da kapiraš što ti kažem? Da kapiraš? Šta me gledaš, bro? Gledati čat. Dobro. Njegovi roditelji su bili knez Lazar i knjeginja Milica. Moje brata Vuka i sestru Mara, dobro, Teodoro, Draganu i Oliveru. Dobro, Teodora, nadamo se si dobro. Da ćeš ozdraviti. Kada ozdraviš. Da ćeš mu se javiti. Tako je, čućemo se. Stefan Lazarević, dobro, ženi, dobro, dobro, dobro. E, pročitajte na Red portalu, dosta zanimljiva stvar. Mislim, imate ceo tekst o njemu, o istorijatu, o istoriji, o cijeloj priči. Da vas mi ne bismo zamarali ovde, ja moram da štedim dah. Ništa lepše u životu nisam mogao da očekujem. Niti da, znači, svi moji snovi su se ostvarili. Trčim na plaži, na peskovitoj plaži, trčim na traci. A ja, četam, pored tebe. Pored mene. Top model, Iva Grgurić. Tako, izbaci tu nogu da vidi svet. Tvoj prljav taban. Kako to nisi, kako to nisi, u šta gledaš? U šta, kakav si ti voajer i perverzija kad nisi vidio svoj prljavi taban umjesto to da zoomiraš? Ti snimaš mene kako hodam na traci kraj. Prljav je studio. Aha, jeste, jeste. Kako misliš, vidi kako je lepa, čista, peskovita plaža. Idemo dalje. Čekaj, ne znam da li je ovo sljedeći naslov, meni ovdje stoji na listi jedan jako zanimljiv. Vojačino. Možete, ajde, možete. Izbači da vidimo. Gledaj ovo, Ivo. Građani uništeni 2 centa za vakcinaciju. Pa kao, nije ih radilo, na. Kaka je ovo roba, ništa me ne radi, idemo tamo da mu rešimo, na. Uništeni 2 centra za vakcinaciju, upali kod dilera na gajbu. Šta je ovo, materi, šta si nam zavaljao? Čekaj, brate, pa Pfizer, kakav Pfizer prije? Razumiješ, isti neki šalabajzer ovdje. U Francuskoj su uništena 2 centra za vakcinaciju, kako saopštava BBC, Big Black Cock, u prevodu, da znaš to. Razlog je pobuna građana protiv uvođenja oštrih regulativa u borbi protiv koronavirusa. Prvi se nalazi u mestu Lens-en-Vercors. I poplavljeni, aha, pomoću vatrogasnih creva. Kakvi amateri, oni poplavljaju, moraju da poplave, brate, i nešto pomoću vatrogasnih creva. Kod nas padne kiša, u Vojvode Vlahoviće 20 kuća poplavljeni. Kakvi amateri ovi Francuzi, brate? Stvarno, znači, mi smo za njih, gospoda. 011-3063-466, dobro jutro, dobro došli na Red televiziju, razvlačenje, Ivo i Panda sa vama. Izdrži, brate, budi jak, ajde još samo malo, pa ćeš moći da... Halo, ko je? Halo? Dobro jutro. Mama, jesi ti, mama? Pojačite mi mamu, ne čujem je. Halo? Sad ću ti reći. Dobro jutro. Dobro jutro. Mama! Ko je sa nama? Nije mama. A onda je baka. Znam da nije, zato što spava. Onda je baka, sigurno. Ovdje gledate. Odakle se javljamo? Gledate, iz Beograda. Bravo. Dobro jutro, Beograde. Dobro jutro. Ovo ćeš da zapevam, znaš, kao ove pevačice, kao dobro večer, Beograde, ali kao večer. Za jedan grad. Šta hoćete? Za Beograd, za Beograd.
Firmam Krstić, firmam Krstić. Koliko je hromozoma fali, šta misliš? Bravo, Iva. Kako se zoveš, priče nešto, ženo, jesi normalno? Pa, zovem se Branka. Pa, gde si Branka? Evo me. Šta radiš, brate? Pa, ništa. Gledaš nas, pretpostavljamo. Gledam vas dok ne prođe emisija, i ujutro i uveče. Bravo, Branka. Ili ideš i ide na more? Ma kako more? Ja volim samo zimu, ne volim ja more. A ti si... Aha, dobro. Ja sam htjela da pozdravim Ivu i Pandu. Iva pozdravlja tebe, Branka. E, reci Bulinku da je Panda isto pozdravlja. Iva, ti si najljepša djevojka bila u Zadrugi. Bila i ostala, Branka, izašla sam iz Zadruge i dalje sam najljepša. Tako je, bila si i najzgodnija. Hvala. I imala si sve manire i pokazala si ko si i šta si. To, Branka, hvali me još malo. I bila sam tvoj fan. Šta kažeš? Navijala sam za tebe. Aha, dobro. Si glasala, si glasala? Kad si se malo ono što bi rekli mladi smuvala sa Filipom. Joj, nemoj to na televiziji. Baš ste bili nako lije par. Da, jesmo, da bili. Ali Filip se mora uozbiljiti. Pa recite vi to njemu. Pa moram, jučer sam zvala i nisam, ne mogu nikako vezu. Evo, ovo mi je prvi put da dobijem, da samo čujem tvoj glas i da te pozdravim. Toliko si mi draga i non stop te volim gledati. E, Branka, hvala ti na tome. Eto, Filip to zna. Da. Upišite Brankin broj gore, pa je zovite svaki dan da komentarišemo. E, pa važi. Hvala ti, Brankić, volimo te. Volimo te, Branka. Pozdravljam puno Pandu, jako interesantan. Pa do, džabe sad, ajde. Najče ćeš mene, ćeš na kraju ostaviti. Ja sam ovdje smeće neko. Jeli, Branka? Moja dama iz Hrvatske ima prednost. To, Branka! Ok, Brankić, volimo te, Brankić. Ćao. Evo, spomenula si ga, želela si ga, tražila si ga. Dobit ćeš ga, Branka. Filip je vrlo brzo tu sa nama. Samo da... iskomuniciram to. Da mu kažemo da mora da se uozbilji. E, tako. A? Je li, Iva? Da, da, da. Reci me, se uzbudiš kad viš ovako znojavog muškarca. Nema. Zašto znam neke futbolere koji se uzbudi. Toliko se uzbudim da prosto mi dođe da... Zapravo sam na tvoju trešnju koju si joj juče. Pusti, ja ću. Ajde. Dobro. Dajte, molim vas, možemo pročitamo i naredni naslov. Dok ne uključimo Filipa, da ne gubimo vreme. Obriši me lepo. Tako je, tako je. Vidi ga ovaj. E, dobro.